Pozdrav ljudi, fucking riders ovdje, bio sam kod hashtag, evo sad se vraćam kući pa rekao ajde spudeo s njim jedan vlog. Nemam wind stopper na kameri, zato idem ovako sporo da se ne bi čuo wind noise, jer kad je hashtag bio na moru morao je da skine taj wind stopper. Jer vidjeli ste u klipu, ronio je pod vodom i jednostavno morao je da skine. Elem, o čemu sam hteo da pričam, neko od vas me je pitao u komentarima kad će biti novi klip što se tiče sređivanja skutera, ja sam rekao da će biti u sredu, ali umeđu vremenu se desila jedna mala situacija i sled događaja se promenio, tako da neće biti sledeće nedelje klip sređivanja skutera. Zašto i šta se zapravo desilo? Telefon koji sam imao, znači pao mi je, i to nije prvi put da je pao, ali ovaj put mu je izgleda bio poslednji put. Prslo je staklo i tač je otišao načisto. I jednostavno sam se ja sad zeznuo jer oni sad tamo rade kružni tok. Još jedan, dalje moguće. I otišao sam u servis da pitam što se tiče popravke. Čisto da smirim svoju savest, ja znam da se to ne isplati da se zameni. I to mi je naravno čovek u prodavnici rekao, ne isplati ti se to da menjaš jer je skupo. A iskreno ja taj telefon imam već godinu i po dana i već sam planirao da ga menjam. Tako da je ovo sad samo ubrzalo proces menjanja telefona. I kao što ste već mogli da pretpostavite, novac koji bih uložio, znači za sređivanje skutera sam preusmerio na telefon, jer je moj telefon jednostavno bio neupotrebljiv. Tač mu je radio i to bukvalno ono, moraš da budeš vidovita zorka da tačno pritisneš gde on radi, znači bukvalno neupotrebljiv telefon. Ja ga sad spajam i kući samo bez veze skuplju prašinu. Tako da ljudi, izvinite što neće biti klipova što se tiče sređivanja skutera. I sami znate da kada vam ne radi telefon da je mnogo zeznuto, jer ne možete da pozivate, ne možete da šaljete poruke, jednostavno ne možete ništa da radite sa njim. Pogotovo tako u nekim kritičnim situacijama gde vam je telefon stvarno potreban, i to preko potreban, ne daj Bože znači. Tako da eto, to bi bio neki ovako mali update, čisto da znate šta se dešava i zašto neće biti klipova sređivanja skutera, barem neko vreme. Također sam hteo da ispričam još ovo, ono zaposlenje o kojem sam pričao u specijalu za 100 suba. Ja sam tad u stvari bio na probnom radu i radio sam nekih par dana, tačnije 4 dana. I ostalo je na priči da će oni meni da jave da li su se odlučili za mene ili ne i da li će da me zaposle. I to je ostalo na tome. Niti su me zvali, niti bilo šta. Tako da ja nisam više zapošljen, tako da sam poprilično sjeban. Jer sam mislio znači da radim malo tamo, da zaradim neku kintu i da malo sredim svoj skuter, pošto već godinama unazad pričam da hoću da ga sredim, da bude onako baš po mom nekom ukusu. Ali ja to vidite, ne da mi se drugari da ga sredim iz ne znam kog razloga. Neka viša sila je tu u pitanju. Ali dobro, idemo dalje, probat ću da nađem neki drugi postić i već ga aktivno tražim. Već sam bio na jednom razgovoru za posao, ali ništa od toga. U pitanju je neka radnja kome su potrebni serviseri za kopir mašine i cartridge, ja to stvarno ne znam da radim. U stvari došli do nesporazuma, ja sam mislio da je tu u stvari servis računara, ali nažalost, servis kopir mašina. Ja uvek volim da kažem samo zdravlje. Sve ostale stvari nisu bitne. Samo smo mi živi i zdravi, sve ostalo dođe samo. Kad tad, verite mi, jeste tako. Možda ne može sve odmah, ali kad tad, sve se skocka kako treba. Ništa, ja ću sad malo da prekršim zakon pa ću da idem ovde pravo. Vama drugari, laku noć. Evo ga pola jedan. Samo sam čisto hteo da vas obavesti malo šta se trenutno dešava. Izvinite još jednom i vidimo se. Ćao!